Dobar dan, veliki pozdrav svima i dobrodošli u Medija centar stadion Rajko Mitić na konferenciju pred utakmicu 7. kola Superlige Srbije. Fudbaleri Crvene zvezde sutra od 18:45 gostuju u Novosadskoj Vojvodini. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde i možete mu odmah postaviti pitanja u vezi sa utakmicom. Izvolite. Uvek vam je tako, znači taj jedan trenutak ponosa, sreće, radosti, on traje vrlo kratko. Već sutradan smo imali trening, okrećemo se u utakmici u Novom Sadu i jednostavno tako funkcionišem. Što se tiče utakmice u Novom Sadu, pa dobro, jedan derbi, idemo jednoj ekipi koja igra dobro, u ovom delom prvenstva dobro je startovala, u samom slučaju očekujem jednu dobru utakmicu. Rezultati su pokazali sigurno da imaju bolje rezultate nego prošle godine, u vrhu su tabele. Ne bi ja to ništa da dodaj. Pa vidjet ćemo, imamo igrače neke koji imaju male povrede, malih problema, ali kažem, imamo danas trening gde ćemo definitivno da znamo na koji igrače ćemo računati za sutrašnju utakmicu. Mirko Ivanić je jedan plemeniti igrač, fenomenalan, jako dobar igrač. Jedan igrač koji je posredio sebe kolektivu. Ako ćemo da kažemo da li nekog uopšte, što se tiče Mirka Ivanića, to sam onda odgovoran ja, iz razloga što Mirko nikad nije možda ni odigrao na njegovo mesto na kome on treba da odigra i uvek je davo sebe. Uopšte se ne bi složio da nije igrao i da nije dao doprinos, dao nam je mnogo veliki i ogroman doprinos. Sa druge strane, sigurno da je neki put je žrtva neke taktike, nekih mojih zamisli i tako dalje, i ako je neko odgovoran, uopšte za njega odgovoran sam ja i uopšte ne treba da pričate tako, odnosno ne vi lično, nego vidimo u javnosti se priča o Ivaniću, to je jedan igrač koji će sigurno ostaviti jako veliki trag, ali u ovom trenutku sigurno je to nešto što je do nečega, onda je to do mene, ne do njega. Pa ne možete ako vi jednog igrača koji je winger stavite da igra desnog beka, onda morate da očekujete. Imate puno stvari u futbolu. Verite mi, Mirka Ivanića sada stavite da brani, on bi branio istim strastom kao i s ovim. Što znači da je jednostavno on je igrač za kolektiv, jedan igrač koji, opet sam rekao, plemenit. Ja ga jako cenim, jako ga volim. Ja sam insistirao da on dođe, jedan od naših najboljih igrača itd. Ali opet sa druge strane, ako kažem, ako je neko kriv, i ako neko uopšte treba da bude odgovoran, to sam onda ja. Pa dobro, ja sam rekao da ja nisam imao neke želje. Mislim da je dobra grupa. Koje god da smo grupu izvukli, bilo je sigurno jako teških grupa. Pa sad ne znam koga kažemo hipotetički da je bilo lakših grupa. Mi smo sigurno outsideri, u svakom slučaju u bilo kojoj grupi da smo zašli onako kako bismo rekli, kao i prošli put, šta je rekao, fascinantni outsideri, ostaćemo i ove godine. Neće nikome biti lako sa nama, mi se ne predajemo, svakom ćemo gledati u oči, velike ekipe. Mislim, ako budete pogledali samo svaka ekipa, koliko zvezdica ima, i Bayern okolo, i Olympiakos, to su stvarno, kao i Tottenham koji ste videli gde je završio prošle godine, ali vidjet ćemo. Borit ćemo se, ali u ovom trenutku stvarno ne razmišljamo o tome. Ima vremena za to. Malo nam je bilo da ne igramo baš protiv istih ekipa, ajde da dovedemo malo, pa oni su bili prošle godine, videli su šta znači, nek dođu malo drugi, neka vidi. Da, rekao da ne ulazimo ponovo u Liverpool i da, neka dođe malo ove druge ekipe, ali u svakom slučaju ponosan sam na sve što smo radili do sad i jednostavno idemo dalje i to je to.